veliko mi je zadovoljstvo što ću imati čast da neke od vas prvi put upoznam, neke da vidim ponovo. U svakom slučaju, znam da imate dosta izazova, da se svakodnevno nosite sa različitim problemima i mi smo tu za vas. Jako sam srećna što je upravo u našem ministarstvu, Ministarstvu za brigu o porodici, se nalazi ova grupa vrednih radnih ljudi koji praktično svaki sekund svog radnog vremena, a gotovo svakodnevno i mimo svih radnih obaveza su u službi svih nas, svih vas i nemojte nam zameriti ako u ovim početnim koracima i početnim mesecima je bilo možda određenih problema, da mnoge stvari su se decenijama i godinama nagomilale i sad stvarno svi želimo da sve rešimo i što pre rešimo. Ove divne devojke rade kao prava mašinerija, ali vidite da na prste jedne ruke mogu da se prebroje. Nadam se da ste i do sada videli, a ako nije bilo tako za neke od vas, to ćemo da promenimo i da poboljšamo i da imate osjećaj da su vrata našeg ministarstva stalno za vas otvorena i da nam ukažete na sve ono što do sada se nije uradilo, u čemu možda i grešimo, a sigurno da se i greši nekada nesvesno. Tako da, bez neke sada velike priče, potpuno vi ste svedoci vremena koliko se sada dosta toga promenilo, koliko uz podršku našeg predsednika zaista su, onako je put raskrčen i sada ćemo da sve više da krenemo u realizaciju svih vaših potreba, sve u cilju da se poboljša kvalitet života vaše dece i vaših porodica. Tako da to ja više ne bih dužila, samo bih još jednom onako svima vam dala do znanja da nije samo ovo formalno određenih datuma, određenih povoda, nego da smo stvarno tu zbog vas i nekada možda ukoliko se nervirate, ako neko se ne javi odmah na telefon, ako ne odgovorim odmah, da znate da to nije zato što ne želimo, nego nekada prosto ne stižemo. Ali, opet napominjem, naša vrata su vam otvorena i dođite jer svi i želimo da pokažemo da smo jedan veliki tim, a prevashodno nam je prioritet kvalitet života vas i vaše dece.